Hvala predsedavajući. Pa u vezi sa ovom diskusijom ja bih želeo da se pozovem na obrazloženje Vlade Republike Srbije, jer mislim da ono o svemu govori u kome su odbijeni amandmani opozicije, pa konkretno i amandmani Srpskog pokreta Dveri, da se kaže da se amandman odbija iz razloga, radi se o našim zahtevima koje ja ovde stalno ponavljam, da se sve ovo što je oteto penzionerima u nekom razumnom roku njima i nadoknadi. Kaže se u obrazloženju Vlade da se amandman odbija iz razloga što je članom 4 zakonom o privremenom uređivanju načina isplate penzija utvrđeno da se isplate penzija u skladu s ovim zakonom smatraju konačnim. Dakle, evo, sada ste vi crno na belo potvrdili ono što svi znamo, da smatrate da konačnim, da jednostavno više ništa tim penzionerima niste dužni. To što ste im uzeli njih 850.000, njih 850.000 kojima ste zavukli ruku u džep i ugrozili njihovo ustavom zagarantovano stečeno imovinsko pravo, a to je penzija, u visini od 850 miliona evra, smatrate konačnim i da vi nemate nikakvu obavezu da to što ste uzeli vratite. To je zaista ozbiljan problem i ja ponovo ukazujem na taj problem da vi jednostavno sve pokušavate da izvrdate samo da ne priznate da vi nešto tim ljudima dugujete. Ti ljudi su i birači Srpske napredne stranke, da se razumemo. Znači, vi ste opljačkali, da kažem, i svoje birače. To je jedna ovako nova i zanimljiva stvar, ali ajde, to je njihova stvar. Zašto oni vama posle svega veruju? Ja sam u više navrata ovde citirao Aleksandra Vučića i njegova lažna obećanja da nikad neće biti smanjene penzije. Pazite, to je nesumnjiva laž. Jer kada vi danas kažete nikada neću smanjiti penzije, u penzije ne sme niko da dira, ja sam garant, a onda posle toga dođete na vlast i uradite sve suprotno i smanjite te penzije pod raznim izgovorima, to znači da ste slagali te vaše birače. A pritom niste imali hrabrosti za pravu borbu protiv kriminala i korupcije, da udarite na tajkune, da udarite na strane banke koje imaju ekstra profit na grbači ovoga naroda, da naplatite porez onima koji ga nisu platili, kao što je Željko Mitrović, da primera radi udarite na one koji zapošljavaju na crno, znači na one koji švercuju na carini, na one koji švercuju recimo i trguju gorivom i verovatno su to neki vaši ljudi, pa ne želite da udarite na svoje. Ali jednostavno morate da imate u vidu da ste vi te ljude prevarili i da sada nećete tu prevaru da priznate i da nećete da im vratite ono što ste im oduzeli. Ja samo to apelujem ovde na vas. Sve drugo mi možemo se sporimo. Savez za Srbiju, da, jeste najveći opozicioni blok formiran u poslednjih 15 godina u Srbiji. Da, jesmo se spojili u 30 tačaka. Da, naravno da tamo ima veoma važnih stvari kao što je zakon o ispitivanju porekla imovine, kao što je podrška domaćoj privredi i poljoprivredi, kao što je nezastarevanje krivičnih dela iz pljačkaških privatizacija, kao što je podrška i ugroženim bankarskim klijentima i ratnim vojnim veteranima i radnicima oštećenim u pljačkaškim privatizacijama i veoma važno, kad ste već pominjali PKB, zabrana dalje rasprodaje naših prirodnih i prirodnih bogatstava. A vi rasprodaste sve. Prodali ste RTB Bor, sad ste prodali PKB, sledeća vam je Komercijalna banka. Na kraju ostaju samo EPS i Telekom i mi više ništa u našim rukama nećemo imati u Srbiji, već ćete vi sve rasprodati. A mi ćemo se pretvoriti u zemlju jeftine radne snage, gde svi radimo kao roblje, kao strano gazda. U ostalom, rezultati vaše vladavine su 100.000 građana Srbije manje na godišnjem nivou. Mi smo pali ispod 7 miliona stanovnika. 40.000 više umre nego što se rodi i još 60.000 ode u inostranstvo zbog vaše vlasti. Ljudi ne vide više smisla u života u Srbiji od kad je Srpska napredna stranka nastavila politiku Demokratske stranke iz vremena onih vaših takozvanih sadašnjih prijatelja u vladi koji su žuti lopovi prevedeni sada u napredne lopove. Ja ne razumem zašto vi ne odgovorite na to jednostavno pitanje. Kolega, neću vam dozvoliti nikoga da vređate, molim vas. Nemojte vređati. Pa ne možete reći, znači... Ne možete tako. Nemojte vređati Srpsku naprednu stranku. Nisam ja ništa tumačio, nego ste eksplicitno rekli, tako da nema nikakvog...